To je ono što, o čemu stalno ja i pišem i govorim. Svi smo kao jedni drugima dragi, a kad treba da smo jedni pored drugih, nema nas. Eto, tako da ne moram ja nikome da budem draga, niti da bi me čitali, niti moraju ljudi koji me čitaju da mi budu dragi. Znači, ajde da podelimo to, da odvojimo književnost ili bilo šta od te draksi mi, ljubavi, sve ću za tebe učiniti, ti si ovo, ti si ono, a kad do toga dođe, nema nas, da se ne ponavljam. Zato i jeste bez, dragi moji. Doduše, naslov sam ukrala od moje pokojne svekrve, Mirjane Ćirić. Ona je napisala taj testament i počela ga bez, dragi moji, onda sam ja ukapirala da ću čapiti. Moja omiljena priča iz ove zbirke je bez, dragi moji, koji govori o samoubistvu jedne muške osobe koja je, nažalost, iz moje porodice, ali ja to nisam, naravno, tako predstavila, nego kao nekog lika iz mog života. Tako da, da se ne dragamo, da ne budemo jedni drugima dragi, ako ne moramo, znači to je ono za što se ja borim. Ne mora svako da nam bude drag, možemo to čak i da mu kažemo, ali da poštujemo nečiji rad i ono, da jednostavno odvojimo to kako neko izgleda, kako se ponaša, kako radi, pošto ja ne radim samo ovo, radim i sa decom, i to je, a imam britak jezik, naravno, volim i da psujem, volim sve to, ali zna se gde je čemu mesto. Tako da, eto, to je bez, dragi moji.